Poštovani građani Srbije, i ove godine bili smo tu jedni za drugi. Trudili smo se da prevaziđemo svaki izazov i pokazali koliko je važno zajedništvo i solidarnost. Godina za nama bila je važna lekcija za sve. Srbija je snagom svojih ljudi, jedinstvom i borbenošću pokazala da i te kako ume da se bori sa problemom. Ne priznajemo poraz ni pred kim i ni pred čim, jer imamo snage da se držimo zajedno. To jeste naš duh. Vojska Srbije i ove godine bila je tu za svoj narod uvek kada mu je bila potrebna. Briga o mirnom snu svakog deteta i bezbednosti svih naših građana je jedini zadatak vojske. Herojska dela u borbi protiv koronavirusa ostaće na čast i ponos generacijama koje dolaze. Vojni lekari i medicinsko osoblje pokazali su nam koliko su neustrašivi u borbi za ljudske živote. Superheroji našeg doba, hrabri ljudi u belom, bili su svetlo na kraju tunela. Pokazali su da su uvek tu da brinu o našem zdravlju i malo je reći hvala za sve što čine za nas. Naša zemlja je, uz ogromnu pomoć i podršku predsednika Vučića, uspela da održi mir, stabilnost i ekonomski napredak. Uprkos svim nedaćama, pokazali smo snagu države koja brine o svim svojim građanima. Neka nam naredna godina donese pre svega dobro zdravlje. Neka nam vrati zagrljaje, široki osmeh i bezbrižno porodično okupljanje. Čuvajmo jedni drugi. Želim vam srećnu novu godinu.